sve energija, kao što znate, energija je svugde oko nas, a jedna mlada nauka koja posljednjih, pa da kažem, nekoliko godina izaziva veliku pažnju, naziva se energetska psihologija. Šta je energetska psihologija? Čemu ona služi? Kuda nas ona vodi? Kako nas inspiriše da radimo na sebi i sa ljudima u našem okruženju? Odgovorit će mi dr. Lea Imširagić, inače astrolog i astroterapeut sa kojom pričam na temu energetske psihologije u ovom videu prepoznavanja. Lea, dobrodošla u novi video prepoznavanja. Hvala Jelena, hvala na pozivu. Energetska psihologija je zapravo nauka koja poslednje par godina se intenzivno razvija kod nas. Mi smo nekako, naravno i drugi ljudi su radili, mi smo je doveli preko internacionalne američke zapravo asocijacije za energetsku psihologiju. Ali mogu reći da se ta nauka razvija intenzivno poslednje 30 godina. Ona je u stvari spoj, možemo reći, drevnih znanja, pre svega znanja iz kineske medicine, da smo mi energija, jel? Da neka, neki delovi nas su energija koja je usporenija, samim tim je gušća, pa možemo da dotaknemo kao fizičko telo, ali u našem telu postoje energetski tokovi. Ono što je nama zanimljivo za energetsku psihologiju, nju su i smislili psihoterapeuti koji su tražili brži način da pored razgovora, pored osvešćivanja, pored znači vraćanja u te korene nastanka problema koji uvek negde očito vode iz ranog detinjstva, kako možemo brže da dođemo do toga. I ono znači što je Callahan prvi otkrio, da mi zapravo, recimo, ukoliko imamo neku stvar koja se uporno ponavlja, iako smo je osvestili i mi ne možemo samim osvešćivanjem da se nje rešimo, ta emocija je negde sadržana u datom energetskom toku, recimo određenom meridijanu, i dok mi razgovaramo i pristupamo, recimo, u tom slučaju je bio dati meridijan stomaka, mi zapravo možemo nekad neverovatno da za 10 minuta uklonimo nešto što smo imali godinama. To je relativno brzo vreme za nešto što se taložilo godinama u nama. Ne možemo pričati sad generalno koje sve emocije ljudi zadržavaju u kom energetskom centru, stvarno je svako individua za sebe, ali je korisno da ljudi čuju da jako lagano i na neinvanzivan način mogu da otklone sve ono što im kasnije može postati ozbiljan zdravstveni problem, na primjer. Apsolutno. Nedavno me pitala jedna osoba, kakva je to sad ta energetska psihologija? Ja kažem, to je otprilike kao da hoćeš da ideš u Kinu, pomesto da ideš sporim brodom do Kine kao nekada, možeš sad da se ukrcaš na avion. U stvari, ta prečica je u tome što mi dodajemo jedan novi element. Mi zapravo uvodimo taj element da pored toga što osvestimo da postoji znači neki problem i znamo znači šta je to što nas blokira, što je naravno vrlo bitno, mi znači sada imamo prečicu da znamo da ok, znači ti ne možeš recimo da planiraš i imaš nejasnoću zato što imaš određenu količinu besa koji je u meridijanu jetre. Znači, tačno ono što ljudi uvek kažu da kad je čovek ljud da treba da prespava. E sad ovde ne mora da prespava, neko recimo može da odma... Pa mi ne živimo više u dobu kad možemo da prespavamo 3 dana. Nama treba rešenja ako ima sad nešto trenutno da rešimo da bi mogli da idemo dalje. Tako da energetska psihologija praktično se bavi da ono što je u našem polju auri, ono što je u našim meridijanima i energetskim centrima na vrlo praktičan način, koji je razumljiv apsolutno svakome, da možemo da vidimo, aha, znači taj problem se nalazi tu, ja, znači kad se oslobodim te ljutnje, neću više da imam problem sa mojom jetrom, neću, znači, više imati taj foggy thinking, to u glavi da vidim da nešto hoću, ali ne znam ni ja tačno što hoću, nego ću, znači, kad mi se raščiste te stvari, u ovom slučaju ljutnje, ja iz jednog smirenog stanja koje je krajnje, nije više tako emotivno i racionalno, vidjeti zapravo što hoću i kako da napravim jasan plan. A naravno da to utiče i na zdravstveno stanje. Mislim, naše zdravlje nije samo fizički. Često kad kažemo da je zdravlje, mi mislimo na fizički aspekt, ali zdravlje je i mentalno, da imamo jasne misli, i emotivno, da imamo mir i blisko sa sobom, i fizički, da imamo energije, da se dobro osjećamo, da nam sve funkcioniše, i naravno duhovno, što je jako bitan aspekt, najbitnije, ali da bi do njega došli i bili na tom vibratornom nivou ljubavi, zadovoljstva, bliskosti, celine sa drugim ljudima, mi moramo stalno ova 3 nivoa da držimo stabilno.
Sad kad ovako pričaš, to sad možda nekome i deluje komplikovano. A zapravo je to samo jedan sistem i energija kruži i kada smo u skladu sa sobom, kako otključavamo jedna vrata i druga se isto otvaraju, tako da sve ide nekako lagano i lepo. Ono što ja volim u ovome što je to zapravo jedan sistem, jer mnogo puta mi čitamo razne knjige, slušamo, mislim danas živimo u dobu kada imamo informacije koliko god volimo. Ono što nam u stvari treba da nas ne bi preplavile te informacije u jednom momentu imale zapravo jedan efekat iscrpljivanja. Kad dolazi efekat iscrpljivanja? Kada mi želimo nešto da promenimo u životu. I čitamo ovo, i slušamo ovo, idemo tamo. Međutim, mi i dalje se ne pokrećemo u akciju zato što nešto postoji u nama što mi mislimo, ja moram još da naučim, moram još da čujem, još nisam siguran, a zapravo je najčešće strah. Znači ovdje postoji jedan jasan sistem u 10 koraka. Znači kako raditi? Evo kažem, prva stvar, blisko sa sobom. Znači druga stvar, idemo znači na uklanjanje strahova. Jer ti čim si ova dva koraka uradio, vratio se u jedan mir. Mir nije isto što je relaksiranost, mir nije isto što je opuštanje, mir je blisko sa sobom. Taj mir kao prvi korak i kao drugi korak, uklanjanje strahova, bar u određenom procentu, dovodi do toga da mi krećemo akciju i da sada to što slušamo, čujemo, idemo, da mi počnemo da primenjamo. Inače, u jednom momentu, ako samo znači, učimo, slušamo, idemo negde, dođe u jednom momentu do kontraefekta preopterećenja sistema i onda odustajanje. Znači, mi ovde radimo, evo kažem, manje je više, znači bolje uzeti sistem. Sistem je posuda koja ti omogućava da imaš jasno navođenje šta da uradiš prvo, šta drugo, šta treće. Jer ja se često žalim, ti imaš najkvalitetnije špagete, tomato sos i stavio si vodu, imaš sir. Ali ako te jednostavne sastojke staviš pogrešnim rasporedom, neće ispasti to što si hteo. Znači, bitno je da imaš jasan sistem, ali bitan je u tom sistemu i da postoji raspored. Rekla bih da je bitno i da preuzmemo odgovornost, a ne da prebacimo krivicu ili da tražimo odgovore u drugim ljudima. A većina nas, na ovaj ili na onaj način, je bar jednom u životu rekla, e, taj mi je za nešto kriv ili zbog toga, toga i toga nisam ja. Zapravo okrenemo situaciju i zagledamo se prvo u sebe. To je apsolutno tačno. Ja mislim da se danas mnogo ljudi osvešćuje da u suštini prihvatanje odgovornosti je jedna fenomenalna stvar koja u početku može lagano da deluje da je nešto što će nas opteretiti, ali u suštini prihvatanje odgovornosti, odgovornost u sebi ima jednu reč koja kaže da smo mi odgovorni pre svega za sopstveni odgovor. Razne stvari se dešavaju. Naša odgovornost i kako ćemo mi odgovoriti na to. Ono što sam ja godinama naučila, a posebno intenzivno sa ljudima, studentima i klijentima poslednje 2 godine, a to je da je nemoguće da, to je proces prihvatanja odgovornosti, nemoguće je da radiš na prihvatanju odgovornosti, a da istovremeno ne povećavaš kapacitet prihvatanja sebe. Jer ukoliko probaš da povećaš odgovornost, a ne radiš istovremeno na prihvatanju sebe, jako lagano se prihvatanje odgovornosti pretvara ili u krivljenje sebe, ili u jedan mali ego gde mi mislimo da sad znamo nešto i da smo bolji od drugih, a da oni ne znaju da njima nešto fali i da treba da ih popravimo. Znači, zato se kapacitet samoprihvatanja mora se povećavati zajedno sa stepenom odgovornosti i onda je to savršena kombinacija. Onda kreiraš svoj život. To je podloga da bi ti dobio to što hoćeš ovako. Zapravo, sva ta znanja koje ti imaš, ti predaješ svojim studentima na institutu Johannes Kepler, tako postoje studije iz oblasti energetske psihologije, a uskoro ćeš objaviti jedan udžbenik istoimenog naziva. Tako je. Znači, ja opet kažem, ja verujem u sistem i verujem da prosto za sve u životu postoje formule. Svako od nas jeste autentičan, ali mi kad patimo, mi svi patimo na isti način, imamo svi iste probleme, malo drugačije drame imamo, ali probleme imamo iste. S druge strane, kada se rešimo znači problem tih određenih problema, odnosno disbalansa, svako od nas može da sije na onaj svoj autentičan način. Znači, ono što ja u stvari pokušavam da dam ljudima, znači da brže idu kroz taj sistem, da ne moraju sad sve živo da isprobavaju ponovo. I studije su tako koncipirane, 2-godišnje su studije, jako su praktične, jako su iskustvene, znači koncipirane su tako da se u prvoj godini praktično uči da ti prepoznaš da svaka stvar koja tebi deluje kao problem koji može da bude zdravstveni, može da bude emotivni, može da bude nemogućnost ostvarivanja ljubavnog odnosa ili zadržavanja, može da bude financijski, da ta stvar jeste negde u tebi i da rešavaš samo na izvornom mestu gde možeš da rešiš. Znači, na prvoj godini se rade energetski centri i već za prvih mesec dana ljudi dobiju konkretno, znači,
šta rešavam u prvih mjesec dana, šta u drugih. I naravno, grupa je jako bitna. Jako bitna, znači, podrška grupe, da si ti okružen ljudima koji razumeju to što ti razumeš, razumeju da ti kreiraš tvoj život, hoće da te podrže, mislim, to je jedna fenomenalna stvar. Znači, rade se, znači, sve tehnike nisu, ono što je ovdje stvarno bitno, da duhovnost je jako praktična stvar. Jer u suštini duhovnost ili biti isceljen znači biti celovit. Što znači da ono što je unutra mora da se manifestuje spolje, da je to jedna tista stvar. Na drugoj godini ljudi zaranjaju dublje nivoe, još dublje zapravo uče kako da iskoriste one najdublje nivoe ili ono što Jung zvao senkom, kako da ono što mi spolja, recimo, to što je u nama senka, što je neosvetljeno, što je naš veliki energetski potencijal, mi imamo tendenciju da spolja vidimo ne samo ono što nas iritira, što nas nervira, nego vidu drugih ljudi koji nama deluju kao neprijatelji. Mi učimo kako da te kao neprijatelje pretvorimo u svoje prijatelje, jer sve što mi vidimo oko nas je apsolutno deo nas, samo delovi koji još uvijek ne možemo da prihvatimo. Dok ih ne prihvatimo i ne osvetlimo, oni rade protiv nas. Ali oni su naše i mi hoćemo da vidimo kako da sve što je naše nama bude lepo, bude blisko i da bude kontakt između nas i svega što mi jesmo zasnovan ne na strahu, nego na ljubavi i radosti, naravno. 18. septembar je datum kada će biti održana promocija knjige, je li tako? Tako, 18. septembra će da bude jedno predavanje koje će promovisati taj sistem koji će biti izložen u knjizi, znači da ljudi mogu da se upoznaju i da vide šta ja mogu svaki dan da uradim za sebe, znači vrlo brzo. Šta ja mogu bukvalno da uradim svako jutro 3 minuta i da meni dan bude drugačiji. Šta ja mogu da uradim pre sastanka, znači šta je ono što ja mogu nekoliko minuta da uradim da zaista dižem tu svoju vibraciju, da je držim i da stvarno vidim da ja kreiram taj svoj život. Naravno, biće predstavljen i program edukacije koji je zainteresan za to, ali će biti predstavljeno znači, koncept kako ja sam mogu nešto da uradim sam svaki dan, kako to mogu da uradim brzo i ono što je meni jako bitno, kako mogu da pronađem i rešenje i odgovor u sebi. To je suština. Znači, svi odgovori i rešenja su nama. Svaki terapeut i najbolji na svetu nije tu da nama nešto reši, niti da je pametniji, niti mudriji od nas. On je samo bolji vodič, kao turistički vodič. S njim ćeš brže stići, mnogo brže nego sam ako je dobar. Ali samo ideja, znači, naučiti ljude kako u sebi naći odgovor, naći rešenje i to uraditi brzo. Ima jedna izreka, kaže, požuri polako. A koliko ste vi spremni da brzo ili još brže radite na sebi, možete saznati između ostalog i na predavanju 18. septembra, a za sve dodatne informacije možete posjetiti stranicu www.energetskipsiholog.org i zainteresovati se više za ovaj sistem edukacije. Nastavljamo da se prepoznajemo.